Dakle, Wednesday, moraš pritisnuti jedno dugme. Hajde, požuri. Odličan izbor. Sad će na tebe pasti kanta sa crvima. To će biti gadno. Hvataj. Crvi i zemlja. Stvarno mislite da me to plaši? Enid, šta se ti smiješ? Hoćeš da te upoznam sa svojim cimerima? Šta? Fuj! Skloni ih od mene. Plašim se. Jao, pritisla sam dugme. I još jedno. Samo ne crvi. Dobra vest. To nisu crvi, nego cornflakes. Hvataj. Wow, volim cornflakes. Treba mi činije da ih probam. Ali pritisla si 2 dugmića. Dakle, dobit ćeš još i mleko. Šta? Mleko? Jao, sad sam sva mokra. Iako, znate šta? To nije problem. Mleko je baš ukusno. Ekstra. Njam, njam. Zadovoljna sam. Ako sam dobro shvatila, sad je moj red. Dakle, pritisnut ću ovo dugme. Šta me čeka? Možda škorpije ili još malo crva. Šta? Ne. To je noćna mora. Roze Nutella, šta može biti gore? Tako ružna boja. To se samo Enid može svidjeti. Sad ja? Dobro. Nadam se da ću i ja dobiti roze Nutellu. Hajde, gdje su moji slatkiši? Čekam. Enid, čujem te. Nemoj se igrati s dugmetom. Sad ću ti pokazati šta može biti. Uzmi puno crne paste. One sa ugljem i mentom. Šta? Uj, kako gadno. Odlično. Sad te moram dobro prati. Potrljat ću ovdje i ovdje. Ne sviđa mi se to. Pokvarili ste mi frizuru. Wednesday, vreme je da pritisneš dugme. Biraj koja ti se više sviđa. Odličan izbor. Dakle, čekate crno perje. Znam da voliš crnu boju. Crna boja je divna, ali sad ličim na crnu kokošku. Wednesday liči na crnu kokošku. Tako je zabavna. Vreme je da ja pritisnem dugme. Neka bude ovo. Šta je tamo? Wow! Pa to su moje omiljene Skittles bombone. Obožavam ih. Da. Jedva čekam da ih probam. Oduševljena sam. Skittles. To je još gore. Enid, izgubila si. Pritisni dugme. Odličan izbor. Već sam ti spremila puno popitova. Šta? Previše ih je. Šta je? Kako si? Ne, preživele. Loša vest. Okej, sad ja biram dugme. Želim ovo. Šta će biti ovaj put? Nevjerovatno. To su moji omiljeni žele oči i zelena sluz. Da, ekstra. Taman sam ogladnila. Konačno mogu pojesti nešto lepo. Baš ukusno. Odvratno. Moram izabrati ko će sada biti prvi. Biram Enid. Hajde, biraj dugme. Hrabrije. Nećete ujesti. Odličan izbor. To je šareni marshmallow. Izgleda baš ukusno. Probaj sama. Šta? Marshmallow? Wow! Kako su lepi i mekani. Neverovatno. Wednesday, jesi već izabrala dugme? Hajde, čekam te. Dobro. Biram ovo dugme. Super! Čekate 2 flašice ljutog tabasco sosa. Sigurno će ti se svidjeti. Sipam. Tabasco, to mi je omiljeni sos. Ljut je kao đavo u paklu. Vidim da si zadovoljna. Da, sad imam super moć. Sos je toliko ljut da sva gorim. To je odlična prilika da ispečem marshmallow. Wednesday, pomozi mi. Nema na čemu. Super!
Wednesday gori. Treba ih hitno ugasiti. Wednesday, sad ću te spasiti. Zašto? Odlično. Nijedno dete nije izgorelo. Devojke, brže pritisnite dugme ako želite da izađete. Wednesday, hajde. Dobro, biram ovo. Odlično, pritisla si moje omiljeno dugme. Ovdje moramo spremiti tortu. Imam dobar recept. Prvo ide brašno. Tako je. Idemo dalje. Zatim treba sipati malo mleka da bi testo ispalo nežno. Wednesday, jel ti prija? To je to. Ostalo je samo razbiti par jajeta i sve će biti spremno. Prvo i drugo. Da, tako je. A sada treba sve umutiti. I šta je sa mikserom? Ja sam čovek, a ne čini sa testom. Šta radite uopšte? Ups, upravu si. To nije bila dobra ideja. Ali sada moram ukrasiti sve. Zato mi je potrebno malo šlaga. O, kako je lep. A Wednesday, probaj, to je mnogo ukusno. I na kraju idu šarene konfete. Ovo je najgora noćna mora. Ove boje me izluđuju. Osvetit vam se. O, Wednesday, mirišeš kao torta? Super, na redu je Enid. Hajde, brže pritisni dugme. Odličan izbor. Dobila si sen. Pazi samo da ti ne upadne u oči. O ne, ne podnosim sen. Uj, mrzim ga. Koga uopšte jede? Ne brini, to je to. Čekajte, šta je to? Wow, našla sam ključ. Konačno mogu izaći odavde. O, da. Wednesday, našla sam ključ i tebe ću pustiti. Hvala, Enid. Maštala sam da izađem odavde. Čestitam, prošli ste sve kazne i možete ići kući. Vidimo se uskoro. Ćao, čao. Wednesday, bežimo odavde. Deca. Zdravo, devojke. Hajde da vidimo šta su vam stavili ispod poklopca. O, kod Julie je plava žvaka, a kod Britney? O ne, to je užasna, odvratna, gadna buba švabo u lizalici. Kakav užas! Stani, Britney. Ne smeš bežati iz challenge-a. Brzo probaj. Ali ovdje je buba švaba. Ona je verovatno živa, a neće da živi u mom stomaku. Plašim se. Probat ću malo. Ova lizalica je vrlo ukusna. Sviđa mi se. Cool. Julie, sad ti probaj. U redu, sad ću probati svoju žvaku. Plava žvaka ne može biti ružna. Sigurna sam da će mi se dopasti. Dakle, razmotat ću celu žvaku i žvakati dok je ne pojedem celu. Lizalica je prelepa. Ups, jesam li pojela celu lizalicu? Mamice! Sad imam baš švabu na jeziku. Marš odavde! Ups, sad je po Julie. A sad ću naduvati veliki balon. Britney, pogledaj. Uj, oho, a Julie? Imaš buba švabu direktno u balonu? Moramo je se rešiti. Hajde, probuši balon. Oh my god. Sad ću. O ne, sad je na tvom nosu. Kakav užas. Skinite. Fuj. Jao, još sam mi sva lepljiva. Strašno. Čudno, gde je Julie? Dobro, skinut ću poklopac bez nje. Ovdje sam, otvaramo. Wow, ruži sjaj i sve tako roze. Oho, a ja imam slatke žele oči i konfete. Super. Ko će da počne? Mogu ja? Hajde. Ovaj sjaj za usne sa barbikom izgleda tako slatko. Hoću da ga probam odmah. Prelep je. Interesantno, a kako će izgledati na usnama? Wow. Sada mogu da šaljem slatke poljubce. Julie, ovaj poljubac je za tebe. Dakle, a sad ću probati slatke konfete.
Ali prvo mogu da se poigram sa njima. Jel ti se sviđa ovaj zvuk, a? Dakle, otvaram i sipam sve u tanjir. Wow, kako je lepo! I tako sjaji! O, znam! Umočit ću usne ove koncete. I? Pogledaj, Julie! To je divno! Wow, cool! A sada mogu sve to da pojedem. Kako je slatko! Super! Mnogo mi se sviđa. Julie, šta ti je? Brzo probaj svoju hranu. Važi, sad ću. Kako ti se sviđaju moje oči, a? A sad ću sipati sadržaj ove teglice u tanjir. Wow, to je prelepo. Gotovo. Sad ću umočiti žele oči u njih. O, da, to je prelepo. Jedva čekam da probam. U stvari ne, probat ću prvo ovo oko. Wow, to je prelepo. A unutra je voćni gel. Ekstra. Jao, blago tebi. A sad ću popiti tečnu bombonu kroz slamku. O, da, to je divno. Baci kocku, drugarice. Idemo dalje. A šta je ispod tvog poklopca? Otvaraj. Da vidimo. Wow, ima mentos ispod poklopca. Odlično, baš je veliki. Jedva čekam da probam. Otvaram. A vidi, sad ću uhvatiti. Mentos je baš ukusan. Britney, a šta su tebi stavili ispod poklopca? Oho! Jao, super! To je šešir sa pićem. Cool! To je roza kola, a nikad nisam takvu probala. Ali sigurna sam da će biti jako ukusna. Dakle, stavljam limenke ovdje, otvaram limenke, ubacujem slamke i tek onda stavljam šešir na glavu. A vreme je da probam. Wow! Mnogo mi se sviđa. A vidi, Julie, kola je zaista roze. A mogu i ja da probam? Julie, izvini, ti si mi drugarica, ali svu kolu ću popiti sama. Jel da? Došla mi je ideja. Ubacit ću par mentosa u njenu kolu. To će biti jako smešno. Nemojte reći ko je to uradio. Jo, šta se desilo sa kolom? O ne! Ne mogu više da izdržim. Izvini, Julie. Morala sam da ispljunem. Ali zar nisi htjela da probaš kolu? Mogu li ja prva da otvorim? Super! Wow! Ovo su Juicy Drop bombone. Cool! Sad ću probati jednu. Kako slatko! Mnogo mi se sviđa. Odlično! Roze hrana je najlepša. A sada da vidimo šta je u ovoj lopci. Pa to je gel. Baš je ukusan. Kiselo? Ali ja volim kiselo. Moram brzo da probam ovaj kiseli gel sa slatkim bombonama. Oduvat ću pakovanje. Da, tako je mnogo bolje. Napravit ću sebi tortu od žele bombone i kiselog gela. A između slojeva mogu da crtam šta god želim. Cool! Ostalo je još malo. To je to. A vreme je da probam svoju torticu. Wow! To je neverovatno. I opet kiselo. Sviđa mi se. A Julie, a šta ti imaš? Sad ćemo saznati. Ovo su Njorst bombone. Obožavam ih. Sad ću izvaditi jedno iz pakovanja. Wow, kako je lepa. Vidi kako se smešno trese. A kakav je ukus? Wow, Julie tako primamljivo jede. Moram joj dati da probam moj kiseli gel. Bitno je da me ne primeti.
Op. To je to. Jedva čekam da vidim njenu reakciju. Jau, zašto je postalo tako kiselo? Britney, jesi to ti uradila? Moje usta su postala plava. Jedva čekam da saznam šta se krije ispod poklopca. Ovo je plava vecešolja i lizalica. Zanimljivo. Dobro, sad ću probati lizalicu. Wow, prelepa je. A šta je u vecešolji? Oho, to je neki plavi prah. Sad ću umočiti u njega svoju lizalicu. Prelepo. Sviđa mi se. Fantastično. A Britney, zašto me tako gledaš? Lizalica. Hej, šta ti je? Hoću da probam. Ne može. Ti ćeš jesti svoje slatkiše. Pa dobro. Da vidimo šta sam ja dobila. Wow, to je prsten sa lizalicom. Cool, to je još bolje nego tvoja lizalica. Sad ću ga staviti na prst i probati. Divno. A sada želim da probam ovaj gel. Izgleda sjajno. Iscedit ću malo roze gela na prsten. To je to, a vreme je da probam. O, kiseli je, ali sviđa mi se. U kombinaciji sa slatkom lizalicom je baš dobro. Došlo je vreme za novi slatkiši. Da vidimo. Wow, to je jestivi papir i slatki gel. Odlično. Hajde da probamo. Julie, počni. Wow, gel je tako lep. Mnogo mi se sviđa. Slatko i veoma ukusno. To definitivno dobije like. Britney, sad ti. Stvarno? Sad ću i ja probati svoj gel. Wow, baš super. Moje od jagode. Hoću još? O, imamo još i papir. Znam šta da uradim. Nacrtat ću gelom crtež na papiru. Kako vam se sviđa ovaj smajlić, a? Vreme da ga probam. Wow, ovo je ekstra. Mnogo mi se sviđa ova kombinacija. A što ja da uradim sa papirom? Tačno! Došla mi je sjajna ideja. Mogu napraviti avion od papira. Pogledaj kako je sjajan. Napravit ću još jedan. Cool! Julie, hvataj! Hvataj! What? Nestalo mi je papira, a nisam ga ni probala. O, Julie, došla mi ideja. Sad čekaj, sad ću ti se objasniti. Hajde da igramo X-Ox koristeći naše gele. Ko pobedi, taj uzima sav papir. Hoćeš? O, sjajna ideja. Hajde. Onda ti počinješ. Pazi se, ja ću te pobediti. Stavljam Ox ovde. A ja X ovde. A ja ovde. I da, pobedila sam. Sada mogu sve da pojedem. Čestitam na pobedi. Dakle, spremna sam da probam. Wow, divno, probaj. Wow, upravo si, to je ekstra. Ko će sada prvi skinuti poklopac? Ja. Ne, ja. Pa dobro, Julie, hajde. Oho, to je sok i žele čaša. Cool. Moram probati. Probat ću prvo sok. Oho, baš je lep. Sviđa mi se. O, Britney, sad ću ti pokazati nešto stvarno cool. Vidi, imam jestivu čašicu. Mogu u nju da sipam svoj sok, a zatim probati. Wow, divno. Hej, Britney, stani.
Sad je tvoj red da skideš poklopac. Tačno, u pravu si. Imam također žele čašu i još sam dobila puckitele bombone. Moram otvoriti pakovanje i sve sikati u čašu. Wow, miris je divan. A sad mi treba malo vode unutra. Uzet ću sok, Julie. Šta? Hoćeš da ukradeš moj sok? Ali mnogo mi treba. Dobro, uzmi. Baš ti hvala. Ali sipat ću ti ga sama. Oho, to je cool. Da? Nevjerovatno. Britney, a možeš mi sipati malo tvojih bombona, molim te? Naravno, drugarice, nije mi žao. Izvoli. Kako cool. Pa, hoćemo da probamo? Živeli? Wow, to je divno. I što je najbolje, mogu pojesti sad i čašu. Baš je lepa. Britney, to je divno. Slažem se, Julie. I ja sam oduševljena.